percepiramo okolinu skroz, kuda se krećemo, kuda je naša putanja trasirana i gde ćemo prizemljiti. Idemo levo, desno, pravo i kad uđemo u fazu prizemljenja, mi moramo biti kupolom našom okrenuti u detalj. Iz vaše projekcije kupola je pravougaonog oblika sa strane aeroprofil, kao kapel. I, znači, pravougaoni koji je ovako malo savijen, kad pogledate, jedna ipak veća površina, padobran je tipa krilo, nisu to okrugle kupole. I, znači, moramo se pripremiti za fazu prizemljenja na sledeći način. Iz pravolinijskog kretanja, znači idemo malo levo, levo, pravo, nastavi pravo, to je prava za prizemljenje. Iza toga, instrukcija samo sastavi noge. Noge sastavljamo na način da nam kolena budu sastavljena ovako. I stopala sastavljena da povećamo gaznu površinu. Gore u vazduhu moraš skroz da visiš u sistemu veza u osi tela vertikalno u odnosu na zemlju. Nema pružanja nogu napred da ne padate na kičmu. I naravno, ruke su gore i kad kažem pravolinijski režim, znači priprema za prizemljenje. Kad kažem sastavi noge u stanicu, to znači da imate 20 metara do zemlje. Vidit ćete tada da imate vrlo brzi efekt prilaženja zemlje, odnosno prilaženja kupole zemlje. Zašto? Zemlja je fiksna, ali vi se krećete nekom brzinom gde imate sada već fiksnu podlogu, to gore niste primetili, naravno jer je prostranstvo veliko. I kako se približavate zemlji, imat ćete osjećaj da ćete jako lupiti zemlju. To ćemo samo zaustaviti pomoći dva manevra. Na sledeći način. Sastavi noge instrukcija, ne stavljamo kolena noge. I fiksiraš neku, na 60-70 stepeni gledaš, je tako? Gledaš sektor gde ćeš prizemiti, ćutim u stanicu 5-6-7 sekundi dok ne dođe moment za prizemljenje. Idemo, sastavi noge, nekoliko sekundi, gledaš tu, koči do kraja i obema nogama staneš na zemlju. I eventualno mali deo kinetičke energije pretočite u iskorak ili jednostavno stanete lagano obema nogama do idući zemlju. Idemo sada, moramo odraditi jednu poziciju za slučaj da imate padobran koji se, ne znam, zapleo, padobran će žuleta u konopce, čvor se zavezao na konopcima, znači da vidimo kako ćemo mi reagovati u tom slučaju. Do toga ne bi trebalo doći, jer naši instruktori pakuju padobrane, znači jedna grupa koja sasvim savjesno gleda svaku fazu i kontroliše više puta. Mi kao instruktori na kontroli, znači radimo više puta sve te provere, ne bi trebalo doći do toga, ali moramo znati proceduru ako se dogodi takva situacija. Svaki padobranac ima rezervni padobran i glavni padobran. Glavni koristi za prizemljenje, ali ako se dogode neke anomalije u procesu otvaranja, pakovanja, zbog položaja tela, zbog nekih, iz bilo kojih razloga, moramo odbaciti taj glavni padobran i spasiti svoj živu presu. Sada smo videli da je tu gužva neka napravljena, padobrančić uletao ili počinje rotacija ili deformisana kupola ili kupola pre kupola, prebačen padobrančić, znači raznoraznih slučajeva ima. Jedino u tom slučaju pustamo žute ručice sa ruku, znači više nam taj glavni padobran nije potreban. Ali sada radimo na slučaju ako imamo otkaz padobrana. To dobijamo instrukcije radi vezu isto. Molim, naravno, otkaz padobrana. Znači jedini put kad pustamo žute ručice sa ruku koje su sastavni deo našeg glavnog padobrana je kada ako imamo problema sa nepravilno otvorenim padobranom, pustimo žute ručice sa ruku, više nam nisu potrebne. Znači, nama taj glavni padobran nije potreban. I gledaj sada. Ovo je odbacivajka kojom se odbacuje glavni padobran, koji nama nije potreban. Prva faza je pustimo obe žute ručice sa ruku, jedino se puste u slučaju kad odbacujemo padobran. Uhvatimo odbacivajku padobrana snažno i malo ovako zavrnemo da bismo bili sigurni. Ne izvlačiš ništa. Levom rukom uhvatimo ručicu na način što provučemo palac kroz ručicu i čvrsto uhvatimo. Znači, uhvatimo odbacivaljku desnom rukom, uhvatimo ručicu sa leve strane, uvek asocijacija srce, život, spašavanje, znači levom rukom ručicu. Odlepimo čička desnu ruku i ne vučemo ovako, to je pogrešno, ne vučemo gore, povučemo pod uglom od 60-70 stepeni na dole. Nemoj vući još. Znači, povučemo, tek kad odbacimo taj naš padobran, odbacivaljkom se odbacuje, podlačenjem crvenog jastučića odbacivaljke se odbaci glavna kupola.
Tek onda kad vidimo ručicu, počnemo da propadamo, onda povučemo rezervni padobran da se spasimo. Da li je to jasno? Nikada drugačije. Jer kad bismo, kad ne bismo odbacili padobran, povukli rezervu, sve bi se umrsilo i to nije dobro za nas. Onda bismo bili jako ili to nešto. Pokažem sad to. Puna desna ruka. Ne tako, rekli smo, na dole, ajde, puci na dole. Na dole vuci, vuci. Pa ja djavola imam snagu. Puci, puci na dole, ajde, leva ruka. I ti si tako. Znači ti si ovo. Super, snimala si ovo. Ali ovo meni teško bilo, a? Treba mi malo jače. To je skroz boda. To je lagano, nego ti samo nisi adaptira. Nisam ja... Sad ćeš vidjeti kako to je. Što nisi prvo njih pustila da se njima smemo? Sad se oni i njoj smeje. Prema njima. Biće. Nego bi što, znaš, nju duže držim u sistemu, a dečaci ovde, tu im uvek nešto smeta oko prepona, pa onda... Od kad se to zove nešto? To nikad ne sve. Ne, do ti Bog da se dogodi, da viš kako ćeš lako otvoriti. Ali nikako ovako, nikako ovde, nego samo na dole. Ali ako se desi da ja nemam snage da izvučem jer dve ruke, ne može. Ako nemaš snage, rada se spekova. Ne, nego sam malo preprobala, sva nisam u dobrom pravcu. Cimni. Ne vučeš odmah odavde, nego odletiš od čička pa onda kruviš. E, to, ja sam odmah navalila da je. Ajde, ne moraš to baš pravo, samo da ono još jednom odavde. Idemo sad, uhvatiš, ne, nećeš, ne značiš, uhvatiš i uhvatiš. A izvučeš, muci na dole. Hajde, šta je to skroz? Ako meni sve vidiš. To je samo... Kako nema snage? Ajde još jedno. Sad gubimo vreme na ovo. Ne, pa to je tako lagano, slo. Žena koja radi sklekove da ne može to da izvuče. Pa ne znam, možda nešto ne znam. Znaš kako je to? Da ti je ručica sada. Cimni. To ti kada pustaš vodu ovaj i ubeteš vodu. Sutniće. Ništa ja. Išao. Ajde. Šta tri sklekove? Kako se ona uvrtala? Ajde. Da, možda bih pripremiš. Pa ovako. Pa oni. Ovako. Ne, tibetanci gledaju. Ovako. Onda se to više izbrzi. Ovako. Onda opet ovako. To čak i ja mogu. Pa ne, to radiš da se ugreš. I znaš kako se ugreš? I od ovako. I onda ovako. To je već pilates. E, to je već savremeni balet. I onda ovako. I onda ovako. Kako se osjećate? Nije, uradiš malo. Ajde. Drugi kao član tim. Kao da leptim. Nisi ravnomerno. Idemo odmah na otkaz padobrana glavnog. Dakle, crvena ručica. Vuci, puštaj. Izvinite me. Za trenutak. Nemoj šalu. Kad sledeći ponovno. Stavio ovdje. Ne čačkaj. Thank you.
seks već budala.